Jedno pitanje za kraj, rekli ste sami, knjiga vam se prodaje ko alva, zato što ste dobri u marketingu, zato što je knjiga dobra, zato što ste dobar biznismen ili od svega pomalo? Pa je sve pomalo, ove iz Lagune mi rekli stane Žiko preko oči, ne možemo da stignemo da izađemo, ali ja sam to za sebe radio, ne razmišljajući o nekom uspehu, ali evo kad to tako stavite u prvi plan da bude nešto lepo, dobro, korisno i onda to dođe i do uspeha. Hvala vam što ste bili gost Beogradske hronike i doviđenja. Doviđenja.